Ogorčeni smo, osjećamo da nam se neko smeje u lice, kažu roditelji iz Ribnikara. To nije samo uvreda za roditelje, nego sramota za društvo. Morada Gašić ima razlog koji se teško nalazi u vestima da bi odlikovao Milića. To su reakcije na odlikovanje čoveka koji je inače široj javnosti postao poznat, pošto je pokazao spisak učenika osnovne škole Vladislav Ribnikar, koji je pre zločina u toj školi sastavio dečak osumnjičen za masovno ubistvo. A sam Milić je, posle dodale priznanja, poručio da su pripadnici MUP-a vrednim radom i zalaganjem omogućili da danas svi građani Srbije žive sigurno i bezbedno. O odsustvu svakog obzira, Dina Cepenjar. Ja se bukvalno osjećam kao da mi se neko smeje u lice i da mi kaže i šta ćemo sad. Mislim da se makar moglo sačekati do završetka istrage u Ministarstvu unutrašnjih poslova. Neprihvatljivo i zaista nekako nije povezano sa zdravim razumom. To su reakcije na odlikovanje načelnika Beogradske policije Veselina Milića, koji je nekoliko sati posle masovnog ubistva javnosti pokazao spisak. Ovo je bio spisak dece koju je planirao da likvidira. Kada su roditelji ubijene dece podneli krivičnu prijavu protiv Milića zbog objavljivanja spiska maloletne dece, tužilaštvo je podnelo zahtev za prikupljanje potrebnih obaveštenja sektoru unutrašnje kontrole MUP-a. Ali oni svoj rad još nisu okončali i nisu dostavili izveštaj tužilaštvu, kaže advokat Ivan Inić. Za to vreme bliži se godišnjica masovnog ubistva. Meni to sve liči da je objavljivanje spiska u stvari išlo u pravcu da se građanima, da se spere odgovornost za događaj koji se dogodio, odnosno da se prikaže da je tragedija mogla biti još veća, ali da je to ta tragedija sprečena. Posle sam tek shvatio narednih dana kada sam sreo ispred škole, kada smo se okupljali, kada su bile one gomile ljudi onih dana, sreo sam starog prijatelja, poznanika s kojim sam odrastao u istoj zgradi, i on mi je rekao, njegova ćerka je preživala, ali bila u tom odeljenju i njeno ime je bilo na tom spisku i on mi je rekao da prima pretnje. Milić nije mogao da objavi spisak bez saglasnosti Gašića, kaže Radovanović, a čiju je saglasnost morao Gašić da dobije. Šta se krije iza toga, to svakako nije ono što se objavljuje u vestima, to je nešto što sigurno oni između sebe znaju. Ne treba zanemariti činjenicu da je Veselin Milić bio savjetnik za bezbednost Aleksandra Vučića i da je Veselin Milić sa 34 godine postao načelnik policijske uprave za grad Beograd. To se pre toga nikada nije desilo. Na to mesto dolaze iskusni policajci sa mnogo godina staža. Predsednik Pokreta Srce Zdravko Ponoš objavio je na Twitteru da Gašić ima jak razlog da odlikuje Milića, ali nije imao vremena za dodatna pojašnjenja za Dnevnik. Bivši poverenik za informacije od javnog značaja i zaštitu podataka o ličnosti, advokat Rodoljub Šabić, kaže da je odlikovanje još jedan podsetnik na sve očiglednije kršenje jednog od elementarnih ustavnih principa, jednakosti pred zakonom, kao i da je ono dovelo do ogorčenja najšire javnosti, a pogotovo roditelja koji su tražili da oni koji su objavili spisak budu sankcionisani. Vi njega odlikujete za doprinos, ne mogu da citiram od reči do reči, ali obrazloženje Bate Gašića je da je Milić doprineo da se svi građani Srbije osjećaju bezbedno. U danu kad dete dolazi sa nožem u školu. U kojoj je počinjen masakr. U isto vrijeme za dotičnog gospodina se vodi krivični postupak, što meni samo govori da taj krivični postupak već ima svoj ishod, jer ne može država da nekog odlikuje odlikovanjem koji će na kraju se ispostaviti da je kriv u krivičnom postupku. Milić je u Sopotu na Svečanoj akademiji povodom obeležavanja 220 godina bitke kod Drlupe dobio najviše priznanje među ostalim istaknutim pojedincima u policiji. Čast je stajati kao prvi među jednakim ovde ispred vas. Još drži govor kako je on jednak među jednakima. Nije jednak među jednakima. Oni koji su na ulici, koji ćete sada da sretnete, to su heroji. To me začudilo. Nije me iznenadilo, jer u ovoj zemlji više ništa ne može da vas iznenadi. Možete da budete šokirani, ali ne iznenađeni. Mi smo stalno u stanju šoka. U stanju šoka drži tabloidno voajerski pristup načelnika policije prema najosjetljivijem događaju u novijoj istoriji. Koliko se sećam 3. maja, pa video sam u prenosu konferencije za novinare. Od medija? Verovatno N1 ili Nova S, pošto je to ono što gledam. A možda i na RTS-u. Pravo da vam kažem, stvarno se ne sećam, ali koliko se sećam, to su svi ozbiljni mediji prenosili, to je, živi prenos je bio,
pogodila nas je katastrofa stvarno i to se moglo vidjeti na verovatno svim kanalima. Ali na Pinku je išla baš onako u krupnom kadru samo spisak, samo fotografija. Pink nikad ne gledam. Na svečanosti u Sopotu građani Srbije dobili su obećanje. Da ćemo i dalje čuvati miran san naših građana. Živela Srbija! Dina Cepenjor, Televizija Nova.